Poštovane koleginice i kolege, ako sam dobro shvatio gradonačelnika, naravno oni pre su krivi za sve ovo. U redu je, prihvatam, oni loše demokrate i oni loši iz Saveza vojvođanskih Mađara koji su nekad sedeli ovde, su krivi što se 15 godina nije vodilo računa o tome ko finansira ovo. Ali, gospodo, vi ste sada pravi ovi ljudi, vi ste odgovorni ljudi, vi ste političari koji od autoriteta i integriteta. Pa izvolite, utužite gospodu koja nisu 15 godina plaćala svoju obavezu po ovoj odluci, isterajte pravdu i onda iziđite pred nas sa predlogom da od danas, od kad ste vi došli na čelo ovog grada, od kad vi vodite ovog grada, više se neće raditi kao u vreme onih demokrata koji su sa Savezom vojvođanskih Mađara sklapali trule kompromise oko ovakvih stvari, nego se radi po novim principima i sve mora biti na principu pravde, zakonitosti i poštenja. Zahvaljujem. Nema više prijavljenih. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu odluke. Konstatujem da je Skupština grada donela odluku o preuzimanju osnivačkih uloga, jer je od 41 odbornika prisutnih zaglasalo 36 odbornika protiv 5 odbornika. Prelazimo na 14. tačku dnevnog reda, donošenje odluke o izmeni odluke o osnivanju turističke organizacije grada Subotica. Uvodno obrazloženje će dati Ivan Budimčević, izvršilac za ekonomske poslove u Sekretarijatu za privredu, lokalni ekonomski razvoj i turizam. Izvolite. Zahvaljujem, gospodine predsedniče. Poštovano predsedništvo, poštovani odbornici, turistička organizacija grada Subotice podnela je inicijativu za dopunu šifre delatnosti koju je doneo Upravni odbor na sednici održanoj 25. novembra 2014. godine. Odlukom o osnivanju turističke organizacije grada Subotice kao delatnost bilo je određeno. Šifra 84.13. uređenje poslovanja i doprinos uspešnijem poslovanju u oblasti ekonomije. Izmenama odluke o osnivanju turističke organizacije grada Subotice vrši se dopuna delatnosti koje nisu unete u važeću odluku, a koje je potrebno vršiti. Dopunom delatnosti šifrom 7990, ostale usluge rezervacije i delatnosti povezane sa njima, turistička organizacija grada Subotice bi na bolji način koordinisala radom licenciranih turističkih vodiča, obezbedila bi se dodatna finansijska sredstva za poboljšanje rada, a turistički vodiči bi mogli da izdaju račune za svoje usluge. Dopunom delatnosti šifrom 7911, delatnost putničkih agencija, bio bi omogućen izlazak u susret zahtevima klijenata za organizovanje izleta u Subotici, Paliću i okolini, pretežno za poslovne klijente koji učestvuju na seminarima i kongresima, dok bi dopunom delatnosti šiframa 4690, nespecijalizowana trgovina na veliko, i 4778, ostala trgovina na malo novim proizvodima u specijalizovanim prodavnicama, bila data mogućnost za izradu i prodaju zvaničnih suvenira turističke organizacije. Za realizaciju ove odluke nije potrebno obezbediti posebna sredstva u budžetu, a Sekretarijat za financije dao je saglasnost na predlog ove odluke. Hvala. Zahvaljujem. Molim. Komisija za statutarna pitanja, organizaciju i normativna akta sa 3 glasa za, 1 protiv i 2 uzdržana, uz izdvojeno mišljenje Petra Balaževića, nije donela zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese odluku o izmeni odluke o osnivanju turističke organizacije grada Subotica, kako je predloženo u materijalu. Otvaram raspravu. Da li predstavnik Komisije za statutarna pitanja, organizaciju i normativna akta želi reč? Ne. Član Komisije koji je imao izdvojeno reč, da li želi da obrazloži? Ne želi. Otvaram diskusiju o predlogu odluke. Gospodin Balažević Petar, izvolite. Poštovane koleginice i kolege, evo što bi narod rekao, zaigrala se malo deca.
Mi danas sad treba donesemo odluku da se turistička organizacija grada Subotice počne baviti delatnošću organizovanja, delatnošću putničkih agencija, znači da organizuje malo shopping ture do Pandorfa, eventualno da skoknemo malo do Temišvara i tako dalje. Smisao turističke organizacije grada Subotice jeste da koordinira rad svih činilaca koji čine turističku ponudu u gradu Subotici, a ne da izvodi Subotičane na izlete i ekskurzije. A drugo, deca bi malo i nekog gotovog novca da im se nađe pri ruci za ne daj Bože, pa ćemo sad da im dozvolimo malo i da trguju, pa ćemo ih registrovati za ostalu trgovinu na malo i na veliko u specijalizovanim i nespecijalizovanim prodavnicama. O čemu se ovde radi? Radi se o tome da organizacije koje formiramo se bave svim i svačim, samo ne onim zašto smo ih formirali. Baviti se turističkom organizacijom u jednom gradu ne podrazumeva prodavati bedževe i suvenire, nego se podrazumeva bavljenje ozbiljno, izradom ozbiljnih studija o unapređenju turističke ponude, organizaciji turizma i tako dalje. Molim vas, ovo su odluke koje služe za zadovoljenje malih koalicijalnih partnera, nek se deca malo poigraju, manje će pričati na skupštini, bit će lojalniji vlasti i time ćemo sve rešiti. Zahvaljujem. Obzirom da nema više prijavljenih, Vjekoslav Ostrogonac, zadužen u Gradskom veću za turizam, ima reč. Izvolite. Pa, pre svega, kao i uvek, gospodin Balažević je dosta zanimljiv kad iznosi svoje teorije, ali uglavnom to iznosi na jedan netačan način. Pre svega, dopuna šifre delatnosti je da turističke organizacije grada Subotice je potrebna isključivo iz jednog razloga, a to je da bi se moglo udovoljiti, odnosno odgovoriti potrebama savremenog turiste. Šta to znači? To znači da turistička organizacija grada Subotice je do sada imala veliki broj zahteva kada su u pitanju turisti koji dolaze organizovano ili neorganizovano u tom nekom smislu za razgledanje okoline grada Subotice. Da bi ovo moglo da se ostvari, potrebno je uneti ovu šifru delatnosti da bi se njima naravno zadovoljilo i da bi mogli da doprinesemo njihovom razvoju. Da bi se to uopšte ostvarilo, potrebno je da turistički vodiči vrše i omoguće da se na jedan adekvatan način to uradi, s obzirom da po zakonu niko ne može turistima da ih vodi obilazak u grada, osim licenciranih turističkih vodiča. Oni ovde udruženje nemaju, pa su se obratili turističkoj organizaciji da im se omogući da na jedan adekvatan, profesionalan i zakonit način rade sve to. S druge strane, naravno, sve ovo doprinosi delatnosti, ova delatnost doprinosi povećanju sopstvenih prihoda turističke organizacije, a prihod turističke organizacije je isključivo prihod, kad je u pitanju, prihod je od boravišne takse i od sopstvenih prihoda. Znači, u svakom slučaju, rad turističke organizacije možemo gledati i ceniti na osnovu rezultata koji su postignuti. Ja moram da podsjetim da ovim promenama su ozbiljni rezultati postignuti. Kada sam stupio na ovu dužnost, broj noćenja u 2012. godini je bio 94.000, u 2013. 124.000 noćenja, u 2014. 135.000 noćenja. Možemo da govorimo da je januar ove godine gotovo za 80% u Subotici povećan broj noćenja u odnosu na 2014. godinu, da je turistička organizacija proglašena za najbolju turističku organizaciju kad je u pitanju Republika Srbija, dobila je turistički cvet i još mnogobrojna priznanja koje je dobila za promociju Palića i Subotice kao turističke destinacije. Tako da ne bih više ništa o tome. Hvala. Zahvaljujem. Obzirom, pardon,
Za reč se javio gospodin Balažević Petar, izvolite. Zahvaljujem se uvaženom članu gradskog veća na ovako podrobnom objašnjenju, ali nažalost, ako ste ga pažljivo saslušali, on je potvrdio sve ono što sam ja rekao. Oni zaista žele da se bave delatnošću turističkih agencija, žele da vode ljude u razgledanje Subotice, okoline i ko zna šta sve još drugo. Takođe je potvrdio da žele malo da trguju, da dopune svoju kasicu, a mislim da to nije osnovna delatnost te organizacije o kojoj govorim. Ali, Bože moj, na vama je odluka, imate većinu, donećete odluku kako donesete, a o posledicama ćemo možda razgovarati nakon 15 godina, kao o prethodnoj odluci, da nije bila dobra, ali to su bili neki loši momci koji su sedeli u Skupštini, a mi smo sada dobri. Evo, gospodin Čuso može da potvrdi kako su pre 20 godina ovde sedeli loši momci, a danas sede dobri. Zahvaljujem. Za reč se javila gospođica Ivanković Josipa, izvolite. Replika? Izvinjavam se. Ja bih samo dodao da turistička organizacija nije donela ovu odluku da bi se bavila odvođenjem Subotičana na bilo kakve destinacije, nego upravo da bi zadovoljila potrebama turista koji dolaze ovde, s obzirom da u Subotici ne postoji ni jedna receptivna turistička agencija koja se bavi ovakvim poslovima i koja bi mogla da obavlja to u ime turističke organizacije grada Subotice. Hvala. Zahvaljujem. Obzirom da nema više prijavljenih, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu odluke. Konstatujem da je Skupština grada donela odluku o izmeni odluke o osnivanju turističke organizacije grada Subotice, jer je za glasalo 37 odbornika, protiv 6 odbornika, uzdržanih 1 odbornik. Prelazimo na 15. tačku dnevnog reda. Donošenje odluke o izmenama odluke o osnivanju ustanove Moderna galerija Likovni susret Subotica. Uvodno obrazloženje će dati Elizabeta Kulhanek, rukovodilac odseka za osnovno i srednje obrazovanje, fizičku kulturu i omladinu u Sekretarijatu za društvene delatnosti. Izvolite. Hvala. Upravni odbor Moderne galerije Likovni susret je na sednici održanoj 19. novembra 2014. godine doneo odluku o promeni naziva u Savremenu galeriju Subotica i kao takvu podneo osnivaču Skupštini grada Subotica radi izmene odgovarajućih akata o osnivanju ustanove. Upravni odbor je naveo da sama reč moderno označava jednu umetnost sa kraja 20. veka i da ustanova kao takva nema u svojoj zbirci ni jedno delo iz tog vremena, prema tome nema nekakve posebno značenje da se taj naziv nalazi u nazivu ustanove. Isto tako, likovni susret je bila izložba sa početka 90. godina prošlog veka i više od dve decenije se ta izložba ne održava. Znači, opet, nema svrhe da se to nađe... Molim odbornike za tišinu da saslušamo uvodno obrazloženje. Da se likovni susret nađe u imenu ustanove. Na osnovu navedenog predlaže se donošenje ove odluke izmenama odluke o osnivanju ustanove. Zahvaljujem. Komisija za statutarna pitanja, organizaciju i normativna akta je jednoglasno donela zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese odluku o izmenama odluke o osnivanju ustanove Moderna galerija Likovni susret Subotica, kako je predloženo u materijalu. Savet za razvoj društvenih delatnosti je jednoglasno doneo zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese odluku o izmenama odluke o osnivanju ustanove Moderna galerija Likovni susret Subotica, kako je predloženo u materijalu. Otvaram raspravu. Da li predstavnik Komisije za statutarna pitanja, organizaciju i normativna akta želi reč? Ne. Da li predstavnik Saveta za razvoj društvenih delatnosti želi reč? Ne. Otvaram diskusiju o predlogu odluke. Obzirom da nema prijavljenih, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu odluke. Odbornicu Berta Vesnu opominjem zbog neučestvovanja u glasanju.
Konstatujem da je Skupština grada donela odluku o izmenama odluke o osnivanju ustanove Moderna galerija likovni susret Subotica, jer je od 44 prisutnih svih 44 odbornika glasalo za. Prelazimo na 16. tačku dnevnog reda. Donošenje odluke o usvajanju sporazuma o decentralizovanoj saradnji između grada Bresta u Republici Belorusiji i grada Subotice u Republici Srbiji. Uvodno obrazloženje će dati Aleksandar Lovčanski, projekt menadžer pri Sekretarijatu za privredu, lokalni ekonomski razvoj i turizam. Izvolite. Zahvaljujem. Uvaženo predsedništvo, poštovani odbornici, na 25. sednici održanoj 30. oktobra 2014. godine Skupština grada usvojila je odluku o osnivanju sporazuma o bratimljenju između grada Bresta u Republici Belorusiji i grada Subotice u Republici Srbiji. Pravni osnov donošenja odluke. Član 13 stav 3 Zakona o lokalnoj samoupravi, kojim je utvrđen način zaključivanja sporazuma o saradnji sa jedinicama lokalnih samouprava iz drugih država, te član 33 stav 1 tačka 20 Statuta grada Subotice, koji omogućava obavljanje i drugih poslova utvrđenih zakonom, i na posledku i član 94 Statuta, koji predviđa mogućnost uspostavljanja bratskih odnosa sa opštinama i gradovima u zemlji i inostranstvu. U skladu sa važećom procedurom, odluka je dostavljena Vladi Republike Srbije radi dobijanja saglasnosti, nakon čega bi odluku bilo potrebno evidentirati pri Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave i Pokrajinskom sekretarijatu za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu. Međutim, u dopisu od 17. novembra 2014. godine, Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave ukazalo je na nedostatke dostavljene odluke o usvajanju sporazuma o bratimljenju, a koji se u prvom redu odnose na naziv odluke. Naime, uz obrazloženje da Zakon o lokalnoj samoupravi ne poznaje termin bratimljenje i iz naziva je neophodno izostaviti tu reč i zameniti je drugom formulacijom. Iz tog razloga termin bratimljenje supstituisan je formulacijom decentralizovana saradnja i novi predlog odluke o upućen u skupštinsku proceduru, a u skladu sa uputstvom Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave upravo sadrži ili konstatuje ovu zamenu. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Komisija za statutarna pitanja, organizaciju i normativna akta je većinom glasova 5 za i 1 protiv donela zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese odluku o usvajanju sporazuma o decentralizovanoj saradnji između grada Bresta u Republici Belorusiji i grada Subotice u Republici Srbiji, kako je predloženo u materijalu. Otvaram raspravu. Da li predstavnik Komisije za statutarna pitanja, organizaciju i normativna akta želi reč? Ne. Otvaram diskusiju. Za reč se javio gospodin Parać Slavko. Izvolite. Lepo. Koleginice i kolege, mi sad imamo jedan dokument koji je prošao sve procedure neophodne na jedan legalan način i, dakle, to je nešto što je, na što je data saglasnost od strane Ministarstva spoljnih poslova Vlade Srbije, Sekretarijata za upravu, lokalnu samoupravu, međuregionalnu saradnju pokrajine, koji je prošao proceduru na ovoj skupštini. Međutim, ja bih ukazao na jednu stvar, na prilikom uspostavljanja saradnje sa gradovima, a mi nemamo mali broj gradova, tu treba jako dobro odmeriti kako, zašto, s kim i zbog čega. Dakle, vidite šta su naši ciljevi. U ovim uslovima u kojima se mi sada nalazimo, u ovom gradu, u ovoj državi i u ovom okruženju i situaciji ekonomskoj koju imamo, moramo voditi računa da imamo i od onih sa kojima saradnju, intenzivniju saradnju, intenziviranje saradnje sa onim zemljama sa kojima možemo da ostvarimo bolju ekonomsku saradnju, unapređenje te ekonomske saradnje, dolaska investitora, otvaranje radnih mesta, dobijanje raznoraznih pomoći, a da na neki način primjerno stavimo, ajde da kažemo, neku pasivniju saradnju, one sa kojima to nemamo, što se svodi isključivo na protokol, na dolazak na dan grada, odlazak kod njih na dan grada i kraj priče. Dakle, ja mislim da saradnja sa Brestom neće imati neki ozbiljni uticaj na dovođenje nekih ozbiljnih investitora, na unapređenje ekonomskog razvoja grada, ali bih isto tako ukazao da smo imali
saradnju koja nije na nivou partnerskih gradova, pošto je to jedna velika disproporcija, jer grad Minhen ima saradnju sa Novim Sadom i Beogradom, ali smo mi kao Subotica ustanovili jednu izuzetnu saradnju sa tim gradom po nekim drugim linijama i ja imam utisak da je ona zapostavljena, jer ja ne čitam informacije o tome da stižu svi ti konvoji i kamioni raznorazne pomoći bolnicama, socijalnim ustanovama i drugima. Prema tome, ukoliko stižu, dobro je, ali bi trebalo voditi računa da se nikako ne zapostavi saradnja sa onima sa kojima imamo i ekonomske koristi i sa kojima imamo mogućnosti jedne saradnje na projektima prekogranične saradnje, na novim projektima koje nam u Evropskoj uniji omogućava status kandidata i sa direktnim kontaktima sa investitorima i ozbiljnim kompanijama iz tih zemalja. Hvala. Zahvaljujem. Za reč se javio gospodin Gojko Radić, izvolite. Gospodo Zavići, kolege odbornici, znate šta, kad smo bili djeca, onda smo slušali svoje starije, kako su nam govorili dijete, sine, kako su nam se obraćali naši roditelji ili djedovi, uvijek su rekli pravi kuću u svakom selu, a mi onako mali zanosti kažemo ko će toliko kuća da napravi, ali smo sada shvatili kad odrastemo da je to potrebno i poželjno, da na svakom mjestu gdje možemo imamo kuću, imamo prijatelja i ne vidim razloga zašto neko se protivi ovakvim stvarima i ovakvim odlukama. Prošli puta je bila drugačija priča s ove govornice iz odgovarajuće odborničke grupe, pričalo se o daljini, kada smo rekli da u ovom vremenu i ovim trenucima, kada se daljine prebrođavaju brzinom ne znam čega, da je uopšte nepotrebno pričati o daljinama, ne znam čak i neki gradovi, da li su i bliže od Brijesta, s kojim smo bratimljeni što se tiče daljine, one o kojoj oni misle, koja je uopšte nebitna. Ne vidim ja razloga i ne vidim pobuda zašto se ovako neko diskutuje i unaprijed osuđuje i kaže ne vidim i ne vjerujem da će biti bilo koje ekonomske i bilo kakve saradnje. Ne vidim. Pa dobro, ako je neko daleko vidio, ako je neko bio kod babe Vange ili ne znam gdje, razgovaru šta će biti unaprijed, da li će se desiti ili neće, onda ako u to vjeruje, onda ja prihvatam takva vjerovanja i neću da osporavam i neka i dalje nastave da idu kod takvih koji će unaprijed osude donositi i tvrditi da ne vide i da ne vide mogućnosti i da se neće nešto desiti. Ja smatram gdje god se ostvari koje prijateljstvo, gdje god Subotica nađe prijatelj na bilo kom meridijanu ove kugle, da postoji mogućnost da se ostvari neka saradnja i da u obostranu korist izvučemo dobiti. Našo mišljenje Srpske napredne stranke je u tom pravcu i istraživanje i traženje prijatelja na svim meridijanima. Hvala. Zahvaljujem. Obzirom da nema više prijavljenih, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu odluke. Konstatujem da je Skupština grada donela odluku o usvajanju sporazuma o decentralizovanoj saradnji između grada Bresta u Republici Belorusiji i grada Subotice u Republici Srbiji, jer je zaglasalo 40 odbornika, protiv 6 odbornika, uzdržanih 2 odbornika. Prelazimo na 17. tačku dnevnog reda. Donošenje rešenja o davanju saglasnosti na zaključivanje sporazuma o upravljanju i korišćenju zgrade sinagoge u Subotici. Uvodno obrazloženje će dati gradonačelnik Jane Maglej. Izvolite. Poštovani predsjedniče, poštovani odbornici, imate pred sobom jedan materijal koji je možda malo neobičajen vezano za rani period, ali jedan materijal koji ide u tom pravcu da se da saglasnost zaključivanje sporazuma o upravljanju i korišćenju zgrade sinagoge u Subotici. Praktički ovaj sporazum se zaključuje između lokalne samouprave, između Jevrejske opštine Subotice i Nacionalnog savjeta Mađarske nacionalne manjine. Tada znate da je zgrada sinagoge u vlasništvu grada Subotice, da je parcela na kome se ta zgrada nalazi u vlasništvu Jevrejske opštine i imamo jedan novi moment vezano za dešavanje oko obnove, rekonstrukcije, adaptacije te zgrade koja se odnosi na to da
i mađarska vlada preko Mađarskog nacionalnog saveta želi da pomogne u znatnoj meri rekonstrukciju ove zgrade u budućem periodu. Faktički sve stvari koje se vežu za sinagogu rešava, sprovodi, odlučuje Fondacija sinagoga, u kome su zastupljeni lokalna samouprava, jevrejska opština i Mađarski nacionalni savet i sve odluke se donose konsenzusom. Imamo sada situaciju da smo prošle godine obnovili zapadnu i istočnu fasadu sinagoge. Trenutno su u radu, trenutno se vrši izvođenje radova na južnoj fasadi sinagoge i na samoj kupoli i ovaj krovu. Trebalo bi do kraja marta završimo krov i kupolu sinagoge, a do kraja maja da završimo i južnu fasadu sinagoge. Verovatno ćemo za desetak dana i raspisati konkurs ili javnu nabavku za raspisivanje radova za severnu fasadu sinagoge i očekujemo da ćemo negde do kraja jeseni ove godine uspeti da završimo sa spoja kompletno zgradu sinagoge. I ono što treba da znate jeste da je završena i projektna dokumentacija vezano za unutrašnju revitalizaciju, adaptaciju ili rekonstrukciju zgrade sinagoge. Sutra će baš biti prezentacija, jedna beogradska projektantska kuća je dobila taj posao, oni su završili taj posao i sutra ćemo sa stručnim ljudima da još jednom razmotrimo tu projektnu dokumentaciju i nakon toga verovatno negde u aprilu mesecu bi trebalo da se krene u raspisivanje javne nabavke i vezano za unutrašnju rekonstrukciju zgrade sinagoge. Najveći radovi ili tako da kažem najobimniji, najzahtevniji i najskuplji radovi vezano za obnovu sinagoge jesu radovi koji će biti izvršeni u unutrašnjem delu sinagoge. To je osim enterijere faktički i kompletno uređenje sinagoge i u tom smislu Vlada Republike Mađarske je dala novčana sredstva preko Mađarskog nacionalnog saveta u visini od 500 miliona forinti za obnovu zgrade. To je negde oko 1,6 miliona eura, blizu 200 miliona dinara i sa tim parama se može završiti kompletna sinagoga i isto tako moramo završiti i urediti i dvorišni deo sinagoge kao i samu ogradu. Ovim ugovorom za koje zaključenje tražimo saglasnost Skupštine grada se uređuje kako će se u buduće koristiti sinagoga. Prvenstveno će se koristiti u kulturne svrhe sinagoga, ali isto tako jevrejska opština će da je koristi i za verske obrede. Isto tako će biti jedna stalna izložba koja je vezana za prošlost jevrejske zajednice ovde u Subotici i u samoj Vojvodini, to će biti jedna stalna izložba i naravno da će se sinagoga moći posećivati i od strane turista kada bude kompletno sređena. Ja se nadam da ćemo s ovim ove godine uspeti da završimo kompletni spojni deo i sa sredstvima koji su donirani ćemo uspeti do kraja sledeće godine da završimo i unutrašnje uređenje i na taj način ćemo imati ponovo tu reprezentativnu zgradu u Subotici u punom sjaju. Ovaj sporazum se zaključuje između ove tri strane i faktički ovim sporazumom se utvrđuju prava i obaveze vezano za korišćenje toga, s tim da kažem Fondacija sinagoga će i dalje da rukovodi sa tom zgradom ili faktički donosi sve odluke vezano za tu zgradu, a donatori Vlade Republike Mađarske traži jednu garanciju da će ta zgrada biti u buduće u jednom dugom periodu korišćena namenski, prvenstveno ove kulturne svrhe, svrhe izložbe i vezano za verske obrede, da se ne bi dešavalo ono što je bilo u ranijem periodu, da su se koristile i za, tako da kažem, namene koje su vređale i dostojanstvo jevrejske zajednice ovde u Subotici. Molim vas da podržite predlog ove odluke. Hvala vam lepo. Hvala. Komisija za statutarna pitanja, organizaciju i normativna akta je većinom glasova 4 za, 1 protiv i 1 uzdržan, uz izdvojeno mišljenje Petra Balaževića donela zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese rešenje o davanju saglasnosti na zaključivanje sporazuma o upravljanju i korišćenju zgrade sinagoge u Subotici, kako je predloženo u materijalu. Otvaram raspravu. Da li predstavnik Komisije za statutarna pitanja, organizaciju i normativna akta želi reč? Ne.
Da li član komisije koji je imao izdvojeno mišljenje želi reč? Izvolite. Dame i gospodo, koleginice i kolege, pravni akt o kome danas ovde raspravljamo zove se rešenje o davanju saglasnosti na zaključivanje sporazuma o upravljanju i korišćenju zgrade sinagoge u porodici, u Subotici, izvinite. U preambuli ovog rešenja piše ovako: na osnovu člana 20 stav 1 tačka 18 Zakona o lokalnoj samoupravi i statuta grada. Član 20 stav 1 tačka 18 Zakona o lokalnoj samoupravi, gospodo, dame i gospodo, kaže ovako: organizuje vršenje poslova u vezi sa zaštitom kulturnih dobara od značaja za opštinu, podstiče razvoj kulturnog i umetničkog stvaralaštva, obezveđuje sredstva za finansiranje i sufinansiranje programa i projekata u oblasti kulture od značaja za opštinu i stvara uslove za rad muzeja i biblioteka i drugih ustanova kulture čiji je osnivač. To je citiran član 20 stav 1 tačka 18 Zakona o lokalnoj samoupravi. Molim vas, ja ne vidim nikakvu kauzalnu vezu između citiranog člana Zakona o lokalnoj samoupravi i predloženog rešenja. Naime, ovo rešenje koje se nalazi pred nama predstavlja akt raspolaganja. Ovim rešenjem se pravo upravljanja, pravo raspolaganja dešavanjima u tom objektu na najmanje 99 godina prenosi na Mađarski nacionalni savet. Sada, kao predstavnik statutarne komisije, samo postavljam dilemu pravnog utemeljenja ovog rešenja, a političke konotacije ću izložiti svakako kroz diskusiju. Hvala. Zahvaljujem. Za reč se javila odbornica Dmitrović Mirana. Izvolite. Poštovani predsedavajući, kolege odbornici, koleginice odbornice, u ovom rešenju koje je pred nama, kao što je gradonačelnik i rekao, vlasnik objekta jeste grad Subotica, objekat će zadržati sakralnu funkciju i to u korist, naravno, jevrejske opštine Subotica. Dva puta ste apostrofirali i izričito naglasili da Fondacija Subotička sinagoga jeste tu da upravlja ovim objektom, da vodi računa o nameni objekta, da nam se ne bi dešavalo to što se dešavalo 90. godina. Ne razumem zašto onda kulturne i kulturno-umetničke manifestacije treba da budu koordinisane, a naročito nadzirane od strane Nacionalnog saveta Mađarske nacionalne manjine, i zašto u konsultaciji sa Nacionalnim savetom Mađarske nacionalne manjine korišćenje objekta u turističke svrhe treba da se razmatra. Ja mogu finansijski momenat da navedem kao razlog. Razlog je svakako 1,5 miliona evra, što je ogromna svota vlade Mađarske, ali posledice ovakvih stavova mislim da mogu da se reflektuju i na neke druge ustanove, objekte u gradu. Vidjet ćemo kako će to u praksi da izgleda. Nije mi jasno zašto posebno uvoditi kao organ upravljanja na posredan način Nacionalni savet, jer fondacija jeste ta koja je odlukom o osnivanju broj 9 članova, predstavnik grada ima 3 člana, Mađarski nacionalni savet već ima članove u toj fondaciji, zašto posebno isticati? Ne znam kuda nas to vodi, može da ima reperkusije i kada su u pitanju afiniteti drugih nacionalnih saveta. Nacionalni saveti po zakonu o nacionalnim savetima imaju svoje definisane nadležnosti, a to su kultura, obrazovanje, obaveštavanje, službena upotreba jezika i pisma, a ne da se vodi računa o turističkim upotrebama nekih objekata. Opet kažem, mislim da je sasvim korektno i to što u fondaciji sinagoga, koja treba da vodi računa o tome kako se objekat upotrebljava, već imamo predstavnike Nacionalnog saveta Mađarske nacionalne manjine. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Reč ima gospodin Parac Slavko, izvolite. Da, lepo. Koleginice i kolege, mi danas imamo pred nama jedan dokument koji ja ne mogu da razumem i pored svih napora
zašto se to na taj način radi. Mi imamo, dakle, sakralni objekat koji je, ima posebnu kulturnu vrednost i uživa zaštitu i UNESCO-a i tako dalje. Imamo jedan objekat sakralni jedne veoma male verske zajednice koja je, nažalost, svedena svega na nekoliko stotina, nažalost, kažem, da ne ulazim zbog čega je to tako u istoriju, i koja je i suviše slabašna da bi mogla taj vrlo vredan objekat dovesti u svoj prvobitan izgled, dati mu pun sjaj i dovesti ga u funkciju verskih sakralnih obreda, za šta njima nije potreban neki veliki prostor, i bilo u pogledu površine, bilo u pogledu vremena, ali u svakom slučaju takav jedan predivan objekat će biti u funkciji, ajde kažem, u funkciji turističkih atrakcija i u funkciji kulturnih događaja, koncerata, pozorišnih predstava, izložbi i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Po ovom sporazumu, grad je taj koji će finansirati održavanje tog objekta koji je završen. Jevrejska opština će ga koristiti u funkciji verskih obreda, a Nacionalni savet Mađara će praktično upravljati sa svim što se u njemu događa, sa svim manifestacijama kulturnim. I isto tako, kada je reč o korišćenju tog objekta u turističke svrhe. I sve to najmanje 99 godina. Dakle, ovde se radi o tome da su mi imali raznorazne donatere u prošlosti. Mi smo imali donacije i od mađarske vlade i od raznih drugih. Međutim, nikada nije bio uslov da bi se pomogla sanacija ovoga objekta, da se taj objekat da u vlasništvo bilo kojem nacionalnom savetu. Niti mađarskom, niti hrvatskom, niti bunjevačkom, niti nemačkom. Dakle, ovo je za mene zaista iznenađenje. Ja mislim da to nije u redu, jer to apsolutno ne drži vodu i ne drži logiku. Radi se o jednoj nacionalnoj manjini, jevrejskoj, koja se zna koje praktično ima posebne svoje verske objekte, i dakle nisu to verski objekti u kojem bi se mađarska nacionalna zajednica, hrvatska nacionalna zajednica, nemačka zajednica vršila svoje neke verske obrede, jer takvih nema u ovoj verskoj grupaciji. Prema tome, ovde je praktično reč o tome da se na eksploataciju to daje mađarskom nacionalnom savetu, koje će to da radi najmanje 99 godina, naređeno nam je 99 godina, i ja ne znam šta će se tu dalje dešavati. U svakom slučaju ne bi bio iznenađen da to bude još jedno novo pozorište. Zahvaljujem. Reč ima gospodin Balažević Petar. Dame i gospodo, koleginice i kolege, tačka 1 ovog rešenja kaže da se daje saglasnost za zaključivanje sporazuma o upravljanju i korišćenju zgrada sinagoge u Subotici između grada Subotice, Jevrejske opštine Subotica i Nacionalnog saveta Mađarske nacionalne manjine sa sledećom sadržajom, pa između ostalog, kulturne i kulturno-umetničke manifestacije koje će se održati u javnim prostorijama spomenika kulture izgrađene u stilu mađarske varijante secesije će koordinisati i nadzirati Nacionalni savet Mađarske nacionalne manjine, koji kao korisnik finansijske pomoći od 500 miliona forinti odobren od strane vlade Mađarske za kompletnu rekonstrukciju unutrašnjosti subotičke sinagoge ovo pravo može koristiti na neodređeno vreme, a najmanje 99 godina bez naknade. Prvo, ova rečenica jezički nije u redu. Ja se nadam da u lokalnoj samoupravi postoji bar neko ko vlada srpskim jezikom na dovoljnom nivou da ovu rečenicu jezički i gramatički upodobi. Ja sam tražio da mi se materijali dostavljaju na srpskom jeziku latiničnim pismom. Dobio sam nešto na latiničnom pismu, ali ovo nije srpski jezik.
Gramatička pravila srpskog jezika nisu ispoštovana i ja ne mogu tačno da razlučim šta je pesnik ovde želeo da kaže. Ono što bih želeo da naglasim što se tiče samog sporazuma, to je tačka 10 sporazuma. Sporazumne strane utvrđuju da se uslovi korišćenja i upravljanja spomenikom kulture sinagoga u Subotici ovim sporazumom uređuju na neodređeno vreme, pa kaže, što znači na dugotrajan period. Može li na neodređeno vreme biti na kratkotrajni period? Neodređeno vreme podrazumeva da vreme nije ograničeno. A najmanje do 90 godina. Pa vajda najmanje na 99 godina. A funkcije društvenih, kulturnih i turističkih sadržaja spomenika kulture će biti u skladu sa očekivanjima donatora vlade Mađarske, pošto nema nigde zareza, ja ih sad raspoređujem kako ja mislim da treba, koje će svake godine realizovati odlukama Fondacije Subotička sinagoga, gde strane ovog sporazuma sve odluke donose konsenzusom. Znači, mi treba da pitamo donatore mađarske vlade šta su oni želeli. Da li je to možda pesnik želeo da kaže? Jezički, apsolutno nekorektno sastavljena i napisana rečenica. Pravni akt, jezik prava podrazumeva preciznost, tačnost i nedvosmislenost. Ovo niti je precizno, niti je tačno, niti je nedvosmisleno. Ovde ste ostavili čitaocu na volju da raspoređuje zareze i da na osnovu raspoređenih zareza tumači šta je pesnik želeo reći. Molim vas, donošenjem ovog akta činimo jedan presedan kakav ova Skupština još nije napravila. Sad smo ispravljali greške, kako rekoše moji uvaženi prethodnici, od pre 15 godina. Ko će nakon 99 godina da ispravlja grešku koju mi sada donosimo? Da li je samo Mađarski nacionalni savet jedini dušebrižnik nad kulturom grada Subotice? Da li su svi ostali manje kulturni? Da ne upotrebim težu reč. Da li spajate diskusiju? Spajam diskusiju. Da ne upotrebim slučajno težu reč, jer bi me možda neko pogrešno protumačio. Samo je Mađarski nacionalni savet kompetentan i ovlašćen da odlučuje o tome šta je podobno da uđe u sinagogu, a šta nije podobno da uđe u sinagogu. Ja znam da ste vi politički ovo izdilovali. Ja sam video kod glasanja, kod vraćanja poljoprivrednog zemljišta da ste vi noćas postigli konsenzus. Gospodo naprednjaci, razmislite dobro da li ćete dići ruku za ovo. Ja Savez vojvođanskih Mađara opet razumem, ali vas nikako neću moći shvatiti ako podržite ovo. Znate, Mađarska država, time što donira 1,5 milion ili, kako kaže gradonačelnik, 1.600.000 eura, nećemo sad o kursu, nije bitno, 100.000 gore dole na ovoj cifri. Ima, osim toga što je pokazala dobru volju, Mađarska vlada ima i neku moralnu obavezu da donira za razvoj te sinagoge, za obnovu te sinagoge. Znate, ako odkrenemo od ovde izloženog Arpada, Honova Olapito, i pored njega Sent Ištvana i njegove krune, mi imamo hiljadugodišnju tradiciju Mađarske države, neprekinuti kontinuitet funkcionisanja Mađarske države. A podsjetiću vas da zakon o državljanstvu Republike Mađarske, onima koji su rođeni, recimo, u Subotici, između aprila 1941. i oktobra 1944. daje pravo na državljanstvo automatski, jer su rođeni na teritoriji Republike Mađarske. U vreme kada je ovaj grad pripadao Republici Mađarskoj, koja svoj pravni kontinuitet vuče već 1000 godina, dogodilo se nešto što se u novijoj ljudskoj istoriji nije dogodilo. 4000 Jevreja je nestalo iz ovog grada. Ja ne krivim Mađarsku državu današnju, ali ako postoji pravni kontinuitet, onda postoji i obaveza za akte, za naknade štete za akte države, makar moralna, ako ona pravno nije utvrđena. Ja vas molim da i taj moment imamo u vidu i da razmislimo o tome šta činimo. Subotica je, ne voljom nas koji danas ovde sedimo, nego nekih ljudi koji su pre 60-70 godina gospodarili ovim gradom, ostala bez 4000 sugrađana. Iza tih ljudi je ostalo jedno značajno arhitektonsko delo koje je uvršteno u svetsku baštinu kulture. Ono je deo svetske kulturne baštine. I ja vas molim da dobro razmislimo kako ćemo raspolagati tim dobrom i svi mi koji danas živimo u ovom gradu baštinimo pravo na uživanje u tom objektu, makar na uživanje koje donosi pogled na jedan takav velelepan arhitektonski
neverovatan i stilski fenomenalno urađeni objekat. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima gospodin Darko Antelj. Gospodine predsedavajući i gospodo odbornici, ne mogu da se ne složim sa gospodinom Balaževićem. Smatram da je ovo jedna skandalozna odluka da grad Subotica, odnosno država Srbija, koji su vlasnici jednog velelepnog objekta, daju na korišćenje jednom nacionalnom savetu. Zar su drugi nacionalni saveti manje bitni, druge nacije manje bitne u odnosu na savet Saveza vojvođanskih Mađara ili Mađarske nacionalne manjine? Ja vam predlažem, dok je vreme i dok imate mogućnosti, povucite ovu tačku za dnevnog reda, preformulišite je, dajte da taj objekat koriste svi građani ovoga grada, da se ne delimo više po nacionalnim savetima, jer taj objekat je u vlasništvu Vlade Republike Srbije, u države Srbije i grada Subotice. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima gospođa Seleši Đenđe, izvolite. Mnogo toga je rečeno, ali ja mislim da zaista nema reč s kojom se može iskazati ova odluka. Niti je to skandalozno. Nemam reč s kojom bi mogla definisati kakva je ovo odluka. Ja ću vas obavestiti o sledećem i želim da znate da to sada iznosim za ovom skupštinskom govornicom i nadam se da će ovo biti i tekako tema o kojoj ćemo raspravljati, jer ovakvo kršenje ljudskih prava po pitanju pripadnosti, sad govorim Jevreja, je nešto što je strašno. I da vam kažem da sam lično pogođena sa ovom odlukom, zbog toga što sam neko ko ima drugo i treće koleno, znači izuzetno bliske rođake, koji su izvorni Jevreji, koji su nastradali, odselili su u Izrael, deo je u Zrenjinu i tako dalje, i zaista sve što se tiče pitanja, njih ja pratim i jednom godišnje se okupljamo i kada dođu, znate njihovo okupljanje i tako dalje, ja sam s njima zajedno. Ovo sam se potrudila da prosledim i u Izrael i u druge gradove i tako dalje, gde su ljudi šokirani i ne mogu da veruju šta se dešava. Mi možemo danas ovo usvojiti, možemo. I pretpostavljam, ne mi, nego pretpostavljam da će većina usvojiti. Ali vam jedno garantujem. Ova odluka i ovo što je napisano, 99 godina. Pazite, 99 godina. Ko će od nas živjeti 99 godina? Vi odlučujete o sudbinama, kao što je neko pre 40, 50, 60 godina odlučivo, opet o sudbinama Jevreja i tako dalje. Vi odlučujete sada šta će biti s tim objektom, za šta će se koristiti i tako dalje. Pa nemamo pravo ljudi na to. Nemamo. Ako je nešto donacija, ako hoćete da pomognete, pomognite iskreno. Ali ovo je kršenje. Jako gadno kršenje ljudskih prava i, nažalost, verujem da se neće završiti u gradu Subotici, nego tamo gde se ovakve stvari i rešavaju. Osetljivo je pitanje, ja vas najlepše molim, preispitajte ovu odluku. Znači, Izrael je obavešten deo, znači, koji će se i tekako isto pitati, razmatrati ovo. Nije ni skandalozna odluka, ne znam kako da nazovem. Nemamo pravo ovako nešto da radimo, ni sadašnjim, a ni budućim generacijama. Zahvaljujem. Reč ima gospodin Santo Robert, izvolite. Poštovani predsedniče, poštovani gradonačelniče, poštovane dame i gospode, odbornici i odbornice, moje kolege su pre mene toliko toga rekle da prosto neću moći ništa toliko novog da kažem, ali sam izlaskom ovde želim ja da izrazim jedno nezadovoljstvo, iako sam pripadnik Mađarske nacionalne manjine i mene bi trebalo da se dopadne kao pripadniku jedna ovakva odluka. Međutim, prosto se ponosimo da živimo u Subotici, na više nacionalnoj sredini, da negujemo više nacionalnost, multikonfesionalnost, multikulturalnost i dolazimo do jedne odluke kada jednu takvu zgradu koja je i UNESCO proglasila za kulturnom baštinom i svetskom,
dajemo na upravljanje jednom nacionalnom savetu. Ponavljam da u ovom gradu ima sedište tri nacionalna saveta, osim toga, verovatno bi nacionalni savet Nemaca vrlo bio zainteresovan za upravljanje svojim kulturnim objektom. Malo pre moje koleginice Seleš rekla šta znači donacija. Donacija znači jedan dobrotvornu, humani prilog da se ostvari neka misija pomoću tih novčanih sredstava. Donacija ne znači da za uzvrat tražim nešto. Šta znači ako mađarska vlada sutra donira Subotica autobuse? To znači da 99 godina pripadnici mađarskog nacionalnog saveta mogu besplatno se voze autobusima. Minimum. Ili Evropska banka za obnovu i razvoj donirala, koliko gradonačne, 6 miliona dinara, ili tako, za 11 miliona koliko je kredit, 4-5 miliona donacija za vodozahval i tako da. Znači, Evropska banka za obnovu i razvoj treba da uslovi donaciju sa korišćenjem tog vodozahvata ili sekundarne kanalizacione i vodovodne mreže. O čemu pričamo? Donacije, donacije, ljudi. A osim toga, u zakonu o nacionalnim savetima, izvinjavam se, tačno se definiše čime se nacionalni saveti bave. Kulturom, obrazovanjem, očuvanjem nacionalnog identiteta i upotrebom jezika. Nigde u zakonu ne stoji da se bavi turističkim aktivnostima. Ovde je definisano, pa u gradonačelniče, ovde je definisano da će se koordinisati sa Mađarskim nacionalnim savetom i turističke aktivnosti koje se dešavaju u sinagogi. Mislim da to ne definiše zakon o nacionalnim savetima. Razmislite još jednom da li ovako je dobro ovo formulisano ovo ili da povučete ovu tačku sa dnevnog reda. Hvala. Zahvaljujem. Po poslovniku reč ima Balažević Petar. Izvolite. Poštovani gospodine predsjedniče, član 116 poslovnika. Na predlog predsjednika Skupštine ili na zahtev 5 odbornika, Skupština može bez rasprave odlučiti se glasa prozivkom. Odbornici Demokratske stranke predlažu da se, s obzirom na značaj ove tačke dnevnog reda, na moguće istorijske posledice po grad i po širu zajednicu, ovaj put glasa prozivkom pojedinačno, da se prozove svaki odbornik i da se jasno i glasno izjasni da li je za, protiv ili uzdržan. Hvala. Da li predlažete da se Skupština izjasni o načinu glasanja? Stavljam na glasanje predlog odbornika Balažević Petra da se o 17. tački dnevnog reda odbornici izjasne pojedinačno. Obzirom da je Skupština glasala od ukupno 42 prisutnih, 30 odbornika se izjasnilo da ne žele ovakav način glasanja, za je glasalo 12 odbornika, nismo doneli odluku na zahtev odbornika Balažević Petra. Reč ima Bajić Mirko, izvolite. Može odbornica grupa Demokratske stranke da predlože šta god želi, ali mislim da treba da budu u granicama jednog normalnog i, rekao bih, kulturnog ophođenja, da ne upotrebljavaju takve reči za ovom govornicom, a u vezi sa ovom tačkom dnevnog reda koje zaista su neprimerene. Ja ih ne bih ponavljao. Mislim da je pred nama jedan akt koji je za grad i za sve stanovnike u ovom gradu od izuzetnog značaja i vrlo koristan. Dakle, ako se ovaj akt bude primenio, a primenit će se, to će značiti i da će taj objekat biti dovršen i da će to biti objekat u kojem će se sve ono što u aktu piše moći normalno na jedan organizovan i dostojanstven i kako god hoćete drugi način dešavati u ovom gradu na dobrobit svih nas. Da u ovom sporazumu nema klauzule da je to dogovor i sa jevrejskom opštinom, onda bi ja bio u dilemi o čemu vi govorite. Ovako vi govorite nešto što ste loše primenili u stvaranju nekog svog imidža. Mislim da radite na suprotnome, ali to je vaša stvar. Dakle, ja mislim, ne bi citirao šta piše u ovoj tački 1 i šta piše u ovoj tački, to je tačka 4,
koje vrlo precizno i jasno definišu ko, šta, na koji način i u kom okviru će se starati u tom objektu kad bude završen. Ja se iskreno nadam da će biti završen. Ja u stvari čestitam Nacionalnom savetu Mađara u ovom gradu koji je bio spreman da u jednu ovakvu, da kažem, u jedan ovakav sporazum uđe i doprinese tome da se sredstva za konačno uređenje tog objekta dovrše i tu ne vidim nikakvog spora. Predlažem da se ovaj akt sa naše strane će biti podržan, podrži i da takve diskusije kako je to, ne znam na koji način kvalifikovano, nisu primerene ovakvom aktu u Skupštini. Zahvaljujem. Reč ima gospodin Bucko Đelić. Izvolite. Tisztelt képviselőtársaim, tisztelt szabadkai polgárok! A Vajdasági Magyar Szövetség frakciója és a saját magam nevében azt mondanám az eddig elhangzottakkal kapcsolatban, hogy nagyon felszínes és elvtelen támadásokat véltem felfedezni egyik politikai párt részéről ezzel a napirendi ponttal kapcsolatban. És mindeközben, mintha sok bábasszony között elveszett volna a gyerek, ezt vettem észre, átsiklottunk könnyedén egy olyan tény fölött, ami a sorok közt ugyan ott van, csak valahogy senki nem beszélt róla. Vegyük már észre, hogy miről van itt szó. Szabadka második legszebb épülete, vagy ne is rangsoroljam, a Városházán kívül a zsinagóga lesz a legszebb épület Szabadkán, és akkor két épület lesz, amire büszke lehet minden szabadkai polgár. Messze földön híres a Szabadkai Városháza, és ilyen messze földön híres lesz a zsinagóga is, miután felújítják. Senki nem beszél arról, hogy itt hosszú évtizedek alatt pusztulásra volt ítélve. Szabadka város soha nem újította volna föl, vagy legalábbis egy jó ideig biztos nem, mert nem volt anyagi forrása. Most kapunk 500 millió forintot, több mint 1,5 millió eurót csak a belső felújításra. A külső felújítást mindannyian láthatjuk. Nem tudok úgy elmenni a zsinagóga épülete mellett, hogy ne forduljak oda és nézzem hosszú ideig. Gyönyörködöm benne. Csodálatos épület. Kívül belül, miután felújításra kerül, méghozzá rövid időn belül, mindannyiunk büszkeségére fog szolgálni. Messze földre viszik a hírét ennek az épületnek. Tudjuk, Európa három legnagyobb zsinagógája közül Szabadkai az egyik. A felújított állapotában megmerem kockáztatni, hogy világhírű szépséggel bír majd. És ezt a tényt most ilyen kicsinyes politikai érdekek mentén sútba vágni, ezt az egész kérdést meggyalázni, én úgy gondolom, ez egy nagyon elvtelen dolog, és inkább legyünk büszkék arra, hogy a mi életünk folyamán megéljük azt, hogy egy ilyen csodálatos befektetés megtörténjen egy kulturális, egy vallási objektumba a városunkban, ahol reményeim szerint a jövőben lesznek természetesen vallási tartalmú, vallási tartalom is lesz, de ezen kívül kell, hogy legyen kulturális és bizony turisztikai tartalom is, hogy messze földre vigyék a hírét ennek a szép zsinagógának és Szabadkának. Úgy gondolom, ha pedig szakmailag nézzük meg a dolgot, és megnézzük az anyagot, ami előttünk fekszik, ott az úgy szól, hogy ez egy megállapodás. A megállapodás aláírója a város, a zsidóközség és a Magyar Nemzeti Tanács. Biztosak lehetnek abban, hogy a zsidóközség ezzel az egyességgel, megegyezéssel teljes mértékben egyezik. És ha ők, és ők lehetnének azok, akik itt most félreverhetnék a harangot, ha itt valamilyen érdeksérelem történne, végül is zsidó templomról van szó, ők ezzel érdekes módon teljes mértékben egyeznek ezzel az egyességgel. Mert érzik, hogy ez az egyesség által jött létre, és jön létre ez a korszakos értékű
felújítás, amelyre már nagyon régóta szükség volt, és én szabadkaiként büszke vagyok arra, hogy ez akkor történik meg, amikor mi itt ülünk ezekben a sorokban, és akkor történik meg, amikor mi ebben a városban élünk. Köszönöm szépen. Zahvaljujem. Reč ima gospođa Seleši Đenđe, izvolite. U potpunosti ste u pravu. Objekat koji je toliko poznat, treći po lepoti, po veličini. Objekat pripada zna se kome. I vi sada želite da pomognete. Pružite ruku, dobronamerno. Odredite da taj objekat zaista zablista svom lepotom i onda nam odsečete kompletnu. Znači, pružili ste mi ruku, odsekli ste sve iz ramena. Hvala vam lepo. Ja ću vam sad nešto kazati i zaista želim da to ostane zabeleženo, jer to dugom mojoj braći u Izraelu, čiji je deda kao Jevrej, pošto je bio Nemac i oženio Jevrejku, bačen pod led, a svoju decu i moju braću, njegovu unučad spasio tako što su otišli u Izrael i koji su zgroženi s ovom odlukom. Ja neću da učestvujem u ovom glasanju i mene je sramota kao nekoga ko je iz multikulturalne sredine, ko živi u gradu Subotici, ko ima braću koji su mađarski Jevreji i morali su da odu s ovih prostora, ali koji jedan puta godišnje dolaze i uživaju i dođu u ovaj grad na sastanke, susrete, ja moram da napustim povodom ove tačke sednicu i da kažem ne mogu, jer prenosim sada ne samo svoje lično, nego njihovo mišljenje. Tako da ću se isključiti i napustiti povodom ove tačke sednicu. Zahvaljujem. Nisam vas prekidao u vašem izlaganju, iako sam po onome kakva je tema mogao. Za reč se javio odbornik Todosijević Radmilo. Gospodine gradonačelniče, uvažene kolege odbornici, radi se o temi o kojoj bismo morali imati opštu saglasnost. Ona ovog trenutka izostaje. Da se ne bismo suočili sa mogućnošću nedonošenja odluke, predlažem vam, gospodine gradonačelniče, da ovu tačku povučete sa dnevnog reda, da ostvarite konsultacije sa odborničkim grupama, predsednicima, da pozovete u pomoć Jevrejsku opštinu i Zavod za zaštitu spomenika kulture. Možemo razmotriti i mogućnost predlaganja da to, da ova sinagoga, naša dika, uđe i u UNESCO program za zaštitu spomenika kulture i tako dalje, i tako dalje. Najveći greh koji bi nam se dogodio da ne donesemo odluku koja je rezultat naše nesaglasnosti. Ima mogućnosti za dogovor i ovo treba pozdraviti, ali su neke modifikacije u ovom trenutku možda nužne i potrebne kako bismo postigli opštu saglasnost oko ovog monumentalnog dela. Pitanje koje bismo mogli da postavimo, a zašto je toliko godina od 1941. do danas ta građevina ruinirana? Zašto do sada nije privedena nameni? I tako dalje, i tako dalje. Podsjetio bih vas samo na jednu činjenicu. A ona je više jezičkog karaktera kada su u pitanju određene podele. Ovo je afirmativan stav prema jevrejskoj zajednici. Treba u kontekst staviti jednak i mađarski jevreje, i srpski jevreje, i hrvatski jevreje, i jevrejski jevreje, i ruski jevreje koji su tu i koji egzistiraju. Ovo su prefiksi prisvojenog prideva koji je karakterističan za tu naciju, koja je toliko raseljena po svetu da joj se sad omogućava jedna sinteza kroz njih koji držaju Izrael, ali mnogi ostaju tu. Ja bih podsjetio samo na jedan drugi stav. Pa i Srbije su bili
nacija koji nisu uslovljavali Jevrejima da promene ime i veru. U znak zahvalnosti Jevreji su se izražavali kao Srbi Mojsije vere. Pa imate prezimena Zlatići, Srebrani, Bijelići, to su u stvari Vajsmeni, Godmeni, Silbebrani i tako dalje i tako dalje. Iz pijeteta prema kompletnoj jevrejskoj zajednici, s jedne strane, i sagledavajući eventualno mogućnost nedonošenja ove odluke, koja bi, gde bi nedonošenje bi mnogo mene razočaralo, a i mnoge ovde, ne bi imalo smisla da se ova odluka ne donese, ja bih vas molio da privremeno do sledeće sedmice skinemo ovu tačku s dnevnog reda, izvršite određena usaglašavanja i budite sigurni da ćemo takvu odluku doneti jednoglasno. A ako nekome smeta odrednica koja je isključiva 99 godina, možemo reći dugoročno će koristiti Mađarsko nacionalno veće. Pa onda Zavod za zaštitu kulture da ima svoju ulogu. I tako dalje, i tako dalje. Zahvaljujem lepo i molio bih određeno izvinjenje da bi se... Hvala. Reč ima gospodin Parac Slavko, izvolite. Hvala. Dakle, ovo je jedna veoma osetljiva tema i osetljivo pitanje. Ja bih predsednika Skupštine zamolio da diskusije po ovoj tački dnevnog reda budu u pisanoj formi navedena, zabeležena u zapisniku u celim izlaganjima, da ne bi bilo kasnije nedoumica ko je tu šta govorio i za šta se zalagao, jer ćemo se sigurno vratiti na ovu temu. Dakle, očito je da je stanje tako kako jeste, ja bih se potpuno saglasio sa profesorom Teodosijevićem, da postoji razlog da se o ovoj temi još malo porazgovara, promisli i prodiskutuje, uključujući jevrejsku zajednicu, jer ja sam upravo od pripadnika članova jevrejske opštine imao zaprepašćenje šta se tu radi. Dakle, nisu oni svi. Očito da je neki njihov vrh ili elita bilo u to uključeno, nisu svi uključeni. Dakle, malo ih je. Ima i 200-300, pa može i se sazvati da kažu šta je njihovo mišljenje. I moramo ga ispoštovati. Dakle, ajmo da to uradimo, jer što kaže gospodin Teodosijević, jedno se s njim ne bi složio, ali ne razlikuje se to, verovatno možda se nije najbolje izrazio. Jevrejska zajednica je raštrkana širom sveta i potiču iz različitih zemalja, različitih prostora i govore različitim jezikom. Ali su oni Jevreji. Nisu ni mađarski Jevreji, nego su Jevreji. Nisu ni srpski Jevreji, nego su ni Jevreji. Nisu ni ruski, ni poljski. Oni jesu Jevreji i ne može se sada identifikovati zato što govore nekim jezikom sa nekom nacionalnom pripadnošću. Dakle, u Beogradu oni govore srpski, u Subotici govore najčešće mađarski, ali govore i srpski i hrvatski i bunjevački, verovatno, i tako dalje. Dakle, da se ne svojataju one nacionalno, jer oni su isključivo i samo Jevreji. I da mi na ovu temu ipak donesemo jednu odluku zbog koje kasnije ne bismo imali neke ozbiljnije posljedice zbog koje se ne bismo kajali. Zahvaljujem. Po poslovniku, gospodin Gojko Radić, izvolite. Gospodin Sjanić, kolega Odlice, ja bih samo proceduralno zamolio predsedavajućega da odredi pauzu bar 5 minuta, da mi iz pozicije i gradonačelnik sjedemo o ovoj temi, par riječi da razbijenemo, da vidimo da li ima potrebe da se ide u susret ovakvim diskusijama ili ne. I zamolio vas jednu pauzu kratku od 5 minuta. Zahvaljujem. Za reč se javio gospodin Darko Antelj, izvolite. Poštovane kolege odbornici, građani i građanke Subotice, potpuno se slažem sa profesorom Teodosijevićem i podržavam gospodina Paraća da uđe u zapisnik svakog tačno što je rekao, da ne bi bilo posle nekih zabuna. Prosto ne mogu da se složim sa ovom skandaloznom odlukom da se jednoj nacionalnoj manjini daje jedan takav objekat na upravljanje. Ako neko ima pravo da upravlja tim objektom, to je jevrejska zajednica, jevrejska opština. Ako oni nemaju kapacitete i potencijale ili mogućnosti da
da upravljaju tim objektom mora da upravlja grad Subotica. Taj objekat, pored jevrejske zajednice, pripada svim građanima ovoga grada. Niko, nijedna nacionalna zajednica ne raspolaže pravo da upravlja jednim takvim objektom koji se nalazi na teritoriji Republike Srbije. Jedino pravo jevrejska zajednica ili grad Subotica. Gospodo iz vladajuće koalicije, gospodine gradonačelniče, pored danas niza dobrih odluka, molim vas ovaj put u ime svih građana, povucite ovu tačku sa dnevnog reda, preformulišite je, dogovorite se, sedite sa ljudima iz jevrejske zajednice, da se nađe drugo rešenje, kompromisno rešenje koje će zadovoljiti sve građane ovoga grada, jer na ovaj način mi dolazimo u situaciju ponovo da se vraćamo u 90. godine, da delimo građane na ove ili one, na ovu naciju ili ovu naciju. Molim vas još jednom u ime svih građana da se ova tačka sa dnevnog reda povuče i da se na nekoj od sledećih sednica raspravlja, ili što je gospodin Radić rekao, isto je jedno dobro rešenje, privremeno napravite pauzu, da nađemo jedan kompromis koji će zadovoljiti sve, ali ne nas ovde u sali, nego građane Subotice. Hvala. Zahvaljujem. Za reč se javila gospođa Dmitrović Mirana, izvolite. Poštovani predsedavajući, kolege odbornici, koleginice odbornice, odbornička grupa Lige socijaldemokrata Vojvodine će podržati predlog profesora Radmila Todosijevića. Smatramo da je i ova rasprava, kakva je vođena, u nekim momentima zauzela tok koji nije trebalo da sledi. Dakle, bolje da se skine tačka sa dnevnog reda, da se postigne usaglašavanje, da ne bi ulazili dalje u kontroverze, u potpunosti nepotrebno, jer je interes i Subotičana i Subotičanki da se ovakav jedan sporazum donese uz sveopštu saglasnost. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Obzirom da nema više prijavljenih za raspravu, u skladu sa članom 98 Poslovnika Skupštine grada Subotice, predsednik Skupštine može po sopstvenoj inicijativi ili na inicijativu odbornika da odredi pauzu radi potrebnih konsultacija i upravo to sada činim. Određujem pauzu u trajanju od 10 minuta. Nastavljamo sa radom. Po poslovniku se javio gospodin Gojko Radić, izvolite. Gospodo predsedavajući, kolege odbornici, evo nakon ovih konstatacija mi smo insistirali da se čujemo sa jevrejskom zajednicom i da s njima razgovaramo, da čujemo njihovo mišljenje. Predsednik jevrejske zajednice Robert Sabadoš je, s njim smo razgovarali, on kaže na insistiranje jevrejske zajednice je uveden konsenzus. Zašto?
da sutra ne bi njih neko preglasavao u odlukama i u korišćenju sinagoge, oni su tražili tu zaštitu kad nešto nije u tom duhu, da oni mogu jednostavno kažu ne može i nije donesena odluka konsenzusom i onda se te manifestacije i događaje neće ni odvijati u toj sinagogi. Rekao je, tvrdi, rekao je da on stoji iza toga, da je u potpunom dogovoru i da je sa matičnom državom, da su oni u dogovoru, da su upoznati i da su svi se slažu i da se jednostavno ovaka odluka treba da donese i da su oni u potpunosti saglasni i da žele ovakvu odluku da se donese u Skupštini radi ubrzanja i izgradnje sinagoge, da ne bi radovi stajali, da se ne bi čekalo. To su riječi predstavnika jevrejske zajednice u Subotici. S tim, Srpska napredna stranka i vladajuća koalicija je dogovorila se da ovu odluku sprovede. Zahvaljujem. Obzirom da nema više prijavljenih za raspravu, zaključujem istu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Odbornika Darka Antelja opominjem zbog neučestvovanja u glasanju. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o davanju saglasnosti na zaključivanje sporazuma o upravljanju i korišćenju zgrade sinagoge u Subotici, jer je za glasalo 33 odbornika, protiv 11, uzdržanih nije bilo. Prelazimo na 18. tačku dnevnog reda. Donošenje programa korišćenja sredstava Fonda za zaštitu životne sredine grada Subotice za 2015. godinu. Uvodno obrazloženje će dati Žika Reh, sekretar Sekretarijata za poljoprivredu i zaštitu životne sredine. Izvolite. Hvala. Poštovani predsedavajući, poštovani odbornici, Zakonom o zaštiti životne sredine i odlukom o osnivanju Fonda za zaštitu životne sredine grada Subotice, propisano je da se sredstva fonda koriste namenski prema programu korišćenja sredstava koje donosi Skupština grada nakon pribavljanja saglasnosti nadležnog ministarstva. Programom su određeni iznosi i namena sredstava planiranih u budžetu grada Subotice za 2015. godinu putem Fonda za zaštitu životne sredine u ukupnom iznosu od 103 256 000 dinara. Predviđeno je da se sredstva koriste namenski za finansiranje obaveza lokalne samouprave utvrđenih propisima iz oblasti zaštite životne sredine, kao i za sprovođenje akcionih planova u sklopu podsticajnih, preventivnih i sanacionih programa iz oblasti životne sredine i to: programi i projekti praćenja stanja životne sredine u iznosu od 7 miliona i 400.000, što podrazumeva nastavak kontinuiranih merenja kvaliteta vazduha, površinskih voda, zemljišta i nivoa komunalne buke. Zatim programe upravljanja zaštićenim područjima od lokalnog značaja i aktivnosti na očuvanju biološke i prirodne raznovrsnosti i ekoloških koridora na teritoriji grada Subotice u ukupnom iznosu od 9 miliona i 700.000 dinara na način kojim će omogućiti njihovu dalju zaštitu i očuvanje. Zatim podsticajni, preventivni i sanacioni program i aktivnosti u iznosu od 30 miliona 400.000 dinara, pri čemu je poseban akcenat stavljen na realizaciju plana za unapređenje ekološkog stanja Palićkog jezera i njegove okoline, i to pre svega na uspostavljanje i održavanje zaštitnog pojasa oko Palićkog jezera, sprečavanje daljeg zagađenja organizovanim i kontrolisanjem pražnjenja septičkih jama i nabavkom opreme za poboljšanje prečišćavanja otpadnih voda na centralnom postrojenju. Od ostalih sanacionih i preventivnih programa tu je isprečavanje širenja invazivnih i alergenih vrsta biljaka na teritoriji grada Subotice. Zatim tu su aktivnosti iz oblasti upravljanja otpadom u iznosu od 24 miliona i 800 hiljada dinara shodno odredbama zakona o upravljanju otpadom u skladu sa obavezama lokalne samouprave po ovom pitanju, kao i obrazovne aktivnosti i jačanje svesti o potrebi zaštite životne sredine u iznosu od 4 miliona i 300.000 kroz obeležavanje značajnih datuma i događaja i sufinansiranje projekata udruženja građana iz ove oblasti na osnovu javnog konkursa. U predloženom programu posebno je iskazan iznos koji će se utrošiti za programe i projekte za koje su se stekle obaveze zaključenjem ugovora u prethodnoj godini u iznosu od 19 miliona i 756.000 dinara. Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine dalo je saglasnost na predlog programa. Predlažemo Skupštini da donese program kako je dato u materijalu. Hvala. Hvala vama. Savet za urbanizam, stambeno-komunalnu delatnost i zaštitu životne sredine je većinom glasova 4 za i 2 uzdržana
doneo zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese program korišćenja sredstava Fonda za zaštitu životne sredine grada Subotice za 2015. godinu, kako je predloženo u materijalu. Otvaram raspravu, da li predstavnik Saveta za urbanizam, stambeno-komunalnu delatnost i zaštitu životne sredine želi reč? Ne. Otvaram diskusiju o predlogu rešenja. Obzirom da nema prijavljenih, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Odbornika Darka Antelja opominjem zbog neučestvovanja u glasanju. Konstatujem da je Skupština grada donela program korišćenja sredstava Fonda za zaštitu životne sredine grada Subotice za 2015. godinu, jer je za glasalo 40 odbornika, protiv 1, uzdržanih 2 odbornika. Prelazimo na 19. tačku dnevnog reda. Donošenje rešenja o davanju saglasnosti na odluku o izmenama pravila stambeno-kreditnog pronatalitetnog fonda grada Subotice. Uvodno obrazloženje će dati Elizabeta Kulhanek, rukovodilac odseka za osnovno i srednje obrazovanje, fizičku kulturu i omladinu u Sekretarijatu za društvene delatnosti. Izvolite. Hvala. Pravni osnov za donošenje ovog rešenja je član 33 stav 1 tačka 9 statuta i član 32 tačka 2 odluke o osnivanju stambeno-kreditnog pronatalitetnog fonda, prema kojem na pravila fonda saglasnost daje Skupština grada. Odlukom o izmenama i dopunama odluke o osnivanju stambeno-kreditnog pronatalitetnog fonda, koje je donela Skupština 16. juna prošle godine, određeni zadaci stambeno-kreditnog fonda su brisani i upravni odbor više nema nadležnost da sprovodi te zadatke. Međutim, u izmenama i dopunama pravila to je izostalo, pa je upravni odbor fonda na sednici održanoj 23. decembra 2014. godine brisao te odredbe i usaglasio pravila sa odlukom i izmenama odluke o osnivanju. Na osnovu toga predlaže se donošenje ovog rešenja. Hvala. Savet za razvoj društvenih delatnosti je većinom glasova 5 za i 1 uzdržan doneo zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese rešenje o davanju saglasnosti na odluku o izmenama pravila stambeno-kreditnog pronatalitetnog fonda grada Subotice, kako je predloženo u materijalu. Komisija za statutarna pitanja, organizaciju i normativna akta je jednoglasno donela zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese rešenje o davanju saglasnosti na odluku o izmenama pravila stambeno-kreditnog pronatalitetnog fonda grada Subotice, kako je predloženo u materijalu. Otvaram raspravu. Da li predstavnik Saveta za razvoj društvenih delatnosti želi reč? Ne. Da li predstavnik Komisije za statutarna pitanja, organizaciju i normativna akta želi reč? Ne. Otvaram diskusiju. Obzirom da nema prijavljenih, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o davanju saglasnosti na odluku o izmenama pravila stambeno-kreditnog pronatalitetnog fonda grada Subotice, jer je zaglasalo 42 odbornika, uzdržanih 2, protiv nije niko glasao. Prelazimo na 20. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o davanju ovlašćenja za davanje saglasnosti. Uvodno obrazloženje će dati Maja Hajdu, izvršila za pravne poslove u Sekretarijatu za komunalne poslove, energetiku i saobraćaj. Izvolite. Pravni osnov donošenja predloženog rešenja jeste statut grada Subotice pre svega. Članom 3 stav 7 Zakona o radu propisano je da se pravilnik o radu javnog preduzeća kao i društva kapitala čiji je osnivač Republika, odnosno autonomna pokrajina, kao i jedinica lokalne samouprave i društva kapitala čiji je osnivač javno preduzeće, donose se uz prethodnu saglasnost osnivača. Ovim putem, odnosno ovim predlogom rešenja, predlaže se da se gradsko veće grada Subotice
ovlasti za davanje saglasnosti na pravilnike o radu javnih, javno-komunalnih preduzeća kao i društva kapitala, naravno čiji je osnivač grad Subotica, radi postizanja veće efikasnosti u tom samom postupku davanju saglasnosti na iste. Na osnovu iznetog predlaže se donošenje rešenja kako je dato u materijalu. Hvala lepo. Zahvaljujem. Komisija za statutarna pitanja, organizaciju i normativna akta je većinom glasova 5 za i 1 protiv donela zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese rešenje o davanju ovlašćenja za davanje saglasnosti kako je predloženo u materijalu. Savet za urbanizam, stambeno-komunalnu delatnost i zaštitu životne sredine je većinom glasova 5 za i 1 uzdržan doneo zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese rešenje o davanju ovlašćenja za davanje saglasnosti kako je predloženo u materijalu. Otvaram raspravu. Da li predstavnik Komisije za statutarna pitanja želi reč? Ne. Da li predstavnik Saveta za urbanizam, stambeno-komunalnu delatnost želi reč? Ne. Otvaram diskusiju o predlogu rešenja. Nema prijavljenih. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o davanju ovlašćenja za davanje saglasnosti, jer je za glasalo 38 odbornika, protiv 4 odbornika, uzdržanih 2 odbornika. Pre nego što pređemo na 21. tačku, određujem pauzu od pola sata, pa ćemo preći na set donošenja rešenja, odnosno predloga rešenja o programima javnih preduzeća.